Bratine moje, danas nam točak sreće određuje šta ćemo mi to kopati u Minecraftu. Impe, brate moje, jesel ti spreman samo mi to reći što me udara? Pa jesam, jesam rođen, spreman, čekam, hajde, zavrti ljudi moji, znači, slušajte me ovako, ovo će da bude prezanimljivo. Znači, koliko ćemo Impe prvo lajkova da to odridimo? Odvamo, balansir se. Lajkova 27.000, znači sad odmah. Au, može, može, ja sam za tako da ljudi moji lajkujte ovaj video, lupite svi subscribe koji niste da postanete najjači brate na Balkanu i upalite to zvonce. Impe, konju jedan, udaraj tu kravu budaletno jedna, slušaj me ovako, znači, ti sve znaš, jel tako, jel sve znaš? Pa sve, šta znaš, šta znaš da čujem? Pa slušaj me ovako, znači ti ćeš da zavrtiš taj točak i na koju boju dođe, to moramo da kopamo tu boju blokova. Pa tako je, braćo moja, a sad je vrijeme da vam pokažem točak sreći. Ništa, Impe, idemo mi na prvi okretaj pa kod pukla da pukla, znači, slušaj me ovako, ja mislim da bi realno gledajući dobro nam došla odmah na početku neka smeđa boja bura. Hajde, Halile, ti ga prvi zali. 3, 4, sad. Jo, Impe, samo da stane na nešto dobro. Jebote, uštipak, Impe. Šta je bilo? Zelenu boju prvu moramo, tačnije zelene blokove moramo prvo da kopamo. A jo, Impe, neće biti dobro, buraz moj. Šta ćemo, pa šta imamo, pa koji zeleni blok gdje imamo? Gdje da nađemo zelene blokove, ima travu, jo, možemo pa travu. I ne možemo travu, Impe, znači da imamo silk touch mogli bi travu, ali pošto sad kad bi ljudi moji rukom iskopali ovo, znači ovo postao si, mislim, smeđi blok, šta je? Krevet, ako nađemo zeleni krevet, možemo. Pa možemo ako nađemo zeleni, jao, Impe, ali znaš šta nama sve treba, buraz moj. Potreba nam 10 zelenih blokova sad, pa mi smo na ebaus. Šone, šta je? Pa šta radiš, šta gledaš u zemlju? Pa gdje si budalo? A, to sti napolju, evo me Impe. Šone, evo me. Ja ugledam ovdje daj, neke crnogo. Daj, bala, nemoj se sprdat, majmune, jedan, ja kontam, pukom internet, a budali je čovjeka. Gdje kontaj, bala, šta ćemo da kopamo, majmune, jedan? Pa ne znam, evo ga, znam! Šta? Lišće. Pa kak ćemo lišće, nemamo maka za majmune. A, upravo si, znam. Šta je zad? Sugar cane. Jao, pa ima li ga dje? Pa čekaj onda. Mali. Pa ja, upravo si. Ali gdje, da li ga ima gdje ovdje moj brat? Pa mora negdje biti kod vode. Stani, jel to računa kao blok, buraz? Ma računa, ne mora biti blok, ba to nek bude kao item blok bilo šta. Pa dobro, ja, ajde ima i to. O, Impe, ja ne vidim hljeba ovdje, a kamol razumiješ tog sugar cana, jebote on, a i ti njeg, pa gdje? Mora negdje uzmo ovo čudo, joj, zamal. Evo ga, slušaj, znači treba nam, čekaj da skontamo, treba nam po 5 komada, jel tako? Ima puno, evo, 1, 2, 3, 4, 5, to je to, ne, stani, čekaj, ovo je tvoj jedan. Ja imam 5 komada. Koliko sam ja sad iskopo budaletno jedna? Pa eto, koliko imaš u ruci, toliko sam. Jo, dobro, 3, 4 i još jedan, 5 komada, znači to je to, buraz moj, idemo dalje. Ajmo ovamo, Impe, nazad u selo, ja ljudi moji, ja sam konto da će ovo da bude jednostavnije, ali slušaj me ovako sad, sljedeći put, znači ti mene pratiš dok ja prvi ne srušim ti 5 blokova, pa tek onda ti ideš, razumiješ? E sad je vrijeme da se drugi put okrene ovaj točak sreće i realno gledajući najpotrebnija boja nam je smeđa, znači smeđa je tu, tako da Impe, alu, a zašto nam treba ta boja da čujem? Pa za drvo, budalo, treba nam napravimo. Idemo, 3, 4, sad. Ajde, molim te, Bože, smeđa boja, ajde. Ajde, evo ga, Impe, evo ga, smeđa boja je tu, jebote, fe. A, buraz moj, znači tu je, to, joj, koje mi sreće imamo, čovječe. E, sad je vrijeme da kopamo samo smeđe blokove, znači, Impe, brate moj, halo, 5 blokova smeđih ti, 5 blokova smeđih ja moram da iskopam. Dobro, ko će prvi? Gledaj, evo, ja ću prvi, znači idemo, da li da iskopam? E, pa ja, pazi ovo, ja mogu više blokova, razumiješ, smeđi da iskopam. Kontaš, mogu malo drveta, mogu malo neki drugi blok, ako ima još blokova. Pa šta bi još mogli? Mogu biti tipa 3 drveta? Mogu zemlju. Šta će zemlja, budalo? Pa budalo, jednako budemo dobili po dijamante da idemo, znači treba nam, razumiješ, zemlji. Aaaa, ne znam, ima li koji korisniji smeđi blok? Ma, ne vezi, slušaj, ja sad prvo drvo da iskopam. Nemoj lupat, budaletno, od vama, konju jedan. Odvijem šta se nalazi u ovoj kući, nisam kopaj. Ma šta, bolan, idi vamo, dolazi vam. 3,
Dobro, ajmo četir. Oš ti samo drvo iskopa, Timpe. I još pa jedan blok imam. Pa hoću, ništa korisnije nema, tako o, da evo kopam. To, pet blokova sam ja iskopao, znači smeđi. Napravim razumiješ? Crafting table. E, sad ću ja da napravim crafting table, šta nam još treba? Treba nam pickaxe, treba nam, znači šta nam još treba? Pa ništa više, Buranzboj. A pickaxe samo, šta ne samo, radiš? Samo pickaxe i to. Pa logično. Jesi iskopao svih pet blokova, Impe, sam to da čujem. Ja šta sam šta nego, iskopo, jesam, samo evo drvo. Vidi ovo, pokuplo se čudo, aha, a nisi zemlju kopao i to, nisi. Nisam, šta će mi zemlja? Ajoj, dobro, ništa, znači ovo smo odradili i sad je vrijeme Impe za sljedeću boju, Buraz. Ajmo sad po toj sivoj udar, znači da možemo da iskopamo kamen, razumiješ, jer logično, kamen je sive boje. Šuti, idemo, 3, 4, sad. Siva, evo je Impe, tu je Buraz moj života milog, ajoj. Ne sr, daj odmah došao. Ajoj, Buraz, kad mi srce nestade, rekao, ode na plavu, rekao, sve pokvar smo, ali dobro je. Joj, Impe, dolazi ovamo, budaletno, jedna, odvamo, gdje su, odvamo, gdje su, ja ne mogu da verim. Slušaj, znači ovako, pet blokova nam treba, gledaj sad ovamo i nemoj ti kopat dok ja ne iskopam, jedan, dobro. Dva, tri, dobro, stani, stani, četiri, iskopo sam Ja. Pa nije on sivi, on je, mislim, ima i smeđi detalja, tako da ne smijem Iron da kopam. Aha, pa kontaž. Imao šta sivo, možda ugalj, pa, nije ugalj. Nije ugalj, budalo, ugalj je crn, konju ona jedan. Slušaj, ja ću iskopat petovi, razumiješ, o, mislim pet kamena. E, iskopo, aj sad ti. E, sad ja, idemo, jedan. Znači da vidim, hoćeš samo kamen kopat, ima još nešto pored kamena možda. Šta ima? Pa ne znam, ja šta ima Buraz moj, ništa trenutno ne pada na pamet. Pust me, konj jedan nema iskopoja, pa... Ništa, slušaj me ovako, smijemo mi sad koristiti ove blokove. Kontaž. Pa ja, ali si potrošio sad taj blok. Pa šta ćeš, ali imaš dovoljno da napraviš jači pickaxe budaletno, šta će ti više? Evo ga, pickaxe, novi Lego tu i vrijeme je da vidimo Impe odmah šta se sljedeće kopa Buraz moj, slušaj me ovako. Hajde, zavrti ga. E, halo, real, joj, sad bi nam dobro došla ona smeđa boja ponovo. Sad bi mogli čovječe iskopat ono govno, razumiješ me, Iron bi mogli da iskopamo Buraz. Nismo mi te sreće da to opet dođe. Pa to ćemo odmah da provjerimo Buraz moj, tako što ćemo da okrenimo ovaj točak sreće. Idemo ljudi moji, idemo smeđu u boju da dobijemo, ajoj Impe, ajoj neće biti dobro, žu, oj, o, zelena Impe boja, zelena boja Buraz moj. Joj Impe konju jedan, šta sad zeleno ima da iskopam budaletno, pa na jedna, već smo iskopali. Pa ja prošli put rekao Sugar Cane, imaš ti sad kakvu ideju, ja pojma nema. Ne znam Buraz moj, joj Impe vidi ovo Buraz. Pa vidi ovo, mi imamo više sreće već pameti. Ja ne jedan, mogu da verim. Dva, to, ljudi moji, ovo su zeleni blokovi, znači ovo imamo pravo da kopamo. Tri, ajde, to bože, Impe izgleda da će biti dovoljno za mene. I četir, idemo još jedan blok, pet. Pa šta ću nakon jedan? Okej, šut. Jedan, eto šut. Ga. Jesi iskopu? Pa čekaj, budalo, evo ima ovdje, evo ima oko fantanci, budalo. Hajde iskopa. To, odmah Impe. Evo ima i ovdje, jedan. Četiri. Koliko još jedan još treba? Odvam, nemoj se tu zajebat pa sruš lišće. Odvam, evo ima ovdje Buraz moj, sad sam vidio. Super. To je to, ljudi moji, jel moguće ovo Impe, brate moj, znači da smo imali ovoliko sreće. Imaš one Buraz moj za pažanja, samo takvu, jeste vidjeli kako sam ja samo skenirao onaj zeleni blok, razumiješ? E, sad je vrijeme za novi okreta, Impe, sa šta bude, razumiješ? Hajmo sad da vidimo šta ćemo sada naći. Oj, siva boja opet Impe. Siva, lažeš siva. Još života milu. O, pa super. Impe, Buraz moj, znači slušaj me ovako, ovog puta možemo da biramo, kontaž. Pošto dobro, imamo ajde, sad da ovaj, beremo, ovaj pickaxe, hoćemo ponovo kamin da kopamo, jel šta ćemo? Pa ne znam, čekaj, da vidim malo šta, vidim aj ovdje neki sivi blokovi, ali možda su nepotrebni. Pa ne vezi, ajmo malo drugu uzeti nešto, razumijem. Jedan, znači dva, dobro je, tri, četiri i fali mi još jedan blok Buraz. Aj, bilo koji iskopaj, ajde. Ajde uzeti ću ovaj ovdje, ovo je sivi blok, jel tako? Tako dobro, je, znači jeste. Uzimamo to, to je to, pet blokova sam iskopao. Pa šta ja znam, ti sad izaber šta ti hoćeš. Evo, jedan, dva, tri,
4 i 5, eto ga. To je to. Vrijeme je za posljednji okretaj za ovu epizodu. Znači, Impe, brate moj, posljednji put nam ovaj točak sreće se okreće danas. Jesu hajde, spremati? Okreni ga, nemoj idemo da vidimo, pa šta bude da bude. Ajde, brate. Ajde, brate moj, joj sad kad napla ustane. Op, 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 op. I koja? Crvena, crvena boja. Crvena. Impe. A u, Impe, buraz moj, pa šta imamo crveno sad da kopamo konju jedan? Evo, evo, knjige. Ne, ne može to, ne može to, buraz moj. Moramo, možda upećemo moramo da odemo, možda. E, ja, redstone, pa bravo, redstone budaleto, ajmo redstone kopati. Cvijeće, ajmo, ne može cvijeće. Nemo, ne smijemo može. Cvijeće, ne smijemo cvijeće. To duže kako smo Sugar King kopali. E, šta, evo ga, evo ga. Šta, evo ga, koga bolo? Crveni blok, evo ga, ovaj granit, šta je već. Jo, da li ovo crveno, jes crveno? A ne znam, šta? Ne znam. Jo, ajmo reko, vidjeti. Ajmo, mi, slušaj, idemo mi da ne riskujemo, buraz moj. Idemo odmah, znači, da nađemo taj redstone i kod puklo da puklo. Mada ja bih rekao da je ovaj, jel se granit ovo zove, šta je? Nema veze, ako ne nađemo redstone, jest, ako ne nađemo redstone, onda ćemo taj blok. Hajde, hajde, može, buraz. Jo, Impe, brate moj, ubiti mene. U, pa zlava, pa zlava. Znači, slušaj me ovako, ubiti mene ako mi nađemo taj redstone. Znaš zbog čega ti kažem? Zbog čega? Ne znam ni ja zbog čega, buraz moj, ali imam feeling da ga nećemo pronaći. I nemoj, pazi, pa halo, ja ti si konj, ti si budaletna. Nemoj se zalijetati toliko previše, zamisli propadneš negdje, ne možeš se izvući, ne smiješ da kopaš budaletno jedno. Jo, ja u pravu, ali nema veze, ajde u dubinama su dobro. Evo ga šišmiš, evo ga šišmiš. Ja, pa, gdje smo mi? Prati me ovamo, idemo, znači zajedno da se ne slučajno izgubimo. Hajde, buraz moj. Ovamo ne možemo, dobro, nema veze. Hajde ovamo, dobro je, hajde možemo ovamo. Tu, možemo tu, jer kako ćemo sad vratiti? Oj, šo ne? O, Impe, dijamanti! Pa što pa nije kako? Plava boja? Pa što nije plava boja, pa ja ću da se... Evo ga je redstone, Impe! Evo ga redstone! O, jebote, fes, evo ga ovdje dole, evo ga ovdje dole, sakrive. Aj, kako ćemo sad? Stan, imam ja cobblestone, evo, ako ćemo... Al čovječe, brate moje, pa jel moguće ovo, pa što plavu boju nismo dobili, znači mogli smo iskopati dijamanti. Et, alaj ne vezi, bože moj. Ja ću prvi dok kopam, čisto da znaš. Kopaj. Jedan, hajmo, joj Impe, da li ćemo mi sad dobiti ovo čudo? Jedan, nećemo, ali nema veze, nema veze, da mi prokopamo, ma joj, šut, pa, tamo. Pa, ajde, de, dobro, jedan blok sam iskopo redstona, dva, hajmo, treći, ajde, jebote, fest, nikad, evo tam četvrti to? Impe, evo tam četvrti blok, bravo, opala, bravo. I to je to. Poginuo sam, šone, ovo, ovo. E, jebo ga ti, Impe. Eto ti pogide, pa tebi sad ne vridi, ti sad po pravilu morao sve iz početka budaletno. Pa ja sam izgleda izgubio ovaj challenge, a ti si uspio, Impe, pa eto ja sam uspio, ali nisam ga završio i meni fali još jedan blok redstone, buraz. Ništa, braćo moja, znači ja sad ovdje da stanem i da odjavim ovaj video. Iskreno se nadam da ste uživali, ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki, veliki pozdrav, što vidimo se i čujemo uskoro, poj!